Najveći izum ikada. Danas kreditna kartica. New York 1949. godina. Restoran pored Empire State Buildinga. Generalova koliba. Ovde se Frank McNamara zabavljao sa dva poslovna partnera. Naručivali su sve sa jelovnika. Veselo društvance nije štedelo ni na piću. Na kraju večeri, naglo otržnjenje. Veliki račun. Da stvar bude još gora, McNamara je zaboravio novčanik. Da ne bi morao da pere sudove, nazvao je suprugu. Muževljev provod platila je žena, a onda je on platio kod kuće. Sljedećeg jutra McNamara nije mogao da prestane da misli o jučerašnjem događaju. Zakleo se da mu se to nikada više neće ponoviti. Ali kako? McNamara se dosjetio jesti na kredit. Osnovao je ekskluzivni Diners Club, nalik nekom udruženju za jelo i piće. Članovi su dobijali člansku kartu napravljenu od kartona. Karticu bi pokazivali u restoranu i večerali, a da nisu morali odmah da plate. Na kraju meseca stizao im je mesečni račun na kućnu adresu. Svoju ideju McNamara je počeo da predstavlja vlasnicima njujorških restorana. Na početku, bez mnogo sreće. A onda, jedan po jedan, ideju je prihvatilo 27 lokala, među njima i generalova koliba. 12 meseci posle neprijatnog događaja, McNamara je ponovo jeo tamo. Posle takozvanog prvog večernjeg obroka, platio je kreditnom karticom, koju je sam izumeo. Diners Club brzo je dobijao nove članove. U prvom momentu ih je bilo 200, a potom 20.000. Broj pristalica je neprekidno rastao, širom sveta. Ali ubrzo McNamara više nije bio ubeđen u uspeh. Bio je uveren da je plaćanje karticom samo prolazni trend. Pošto je radije hteo da igra na sigurno, prodao je karticu Diners kluba nekoj banci. I grdno se prevario. Kasnije, 1961. godine, kada je uvedena, plastična kartica bila je nezaustavljiva. Ubrzo je svako posjedovao bar jednu i njom nije plaćao samo jelo.